pripremni period za drugi deo sezone je počeo nama još u decembru, pošto smo imali znači, za ostalu utakmicu i Knjaza i utakmicu u Evropi, tako da smo u fazama radili i pripremali se. Konačno počinje drugi deo prvenstva. Naravno da imamo ambiciju i motiv da što bolje odigramo ovaj drugi deo prvenstva. Došli su nekoliko devojaka, da kažemo, Terzić i Jele na poziciji desnog beka, Milovanović Nina Nišlika na poziciji desnog beka i Petrović Teodora na poziciji beka, takođe Kosanović Katrina na poziciji golmana. Za razliku od prvog dela prvenstva, nekoliko, dve, tri igračice nisu možda više u sastavu sa nama, ali tako, znači sve ostalo gledamo i trudimo se znači da iz utakmice u utakmici trening u trening podižemo nivo forme i da normalno ovih 10-11 utakmica u prvenstvu odradimo što bolje. Interesantno će biti drugi deo prvenstva, zato su ova prva tri mesta već malte ne obezbeđena. Ekipa Jagodina i Bekamenta prvo, drugo i ekipa Željeznica treće mesto. Za četvrto mesto se bore šest ekipa. Međusobni susret između tih šest ekipa će odlučiti ko će na kraju biti četvrti. Mi već prvo kolo igramo s ekipom Max Sporta, to je s Mladosti. Poraz od jedne razlike u prvom delu prvenstva. Znači, potrebno je znači, u tim međusobnim sustavima da budemo bolji tih ekipa, da bi normalno bili bolji na kraju u odnosu njih. Izuzetno teško prvenstvo, očekujem drugi deo prvenstva. Bez obzira na to, znači, moramo da imamo velike ambicije i motiv zato što treba da rastemo ovaj klub iz godine u godinu. I ono što je interesantno, znači, trudit ćemo se znači, da kroz sve te utakmice pružimo još mnogo bolje partije nego što smo bili u ovom prvom delu prvenstva. Pa, kao što je ih trener rekao, jedan specifičan period za nas. Poslednju utakmicu koju smo igrali u domaćem prvenstvu je bio u nesakidašnjem terminu pre novu godinu, dva dana, ali verujem da je to bila dobra utakmica da vidimo gde smo i šta smo. Nastavak prvenstva, krećemo prvo kolo sa ekipom Mladosti iz Nove Pazove, dobra ekipa, tamo smo izgubile, moram da kažem, u poslednje minutu, njihova jedina prednost je bila tada, međutim, verujem da će biti ovo dobar meč na našem domaćem terenu. Moram da kažem da je atmosfera u ekipi izuzetno radna, dobro sam se spremila za ovu utakmicu, verujem da će biti dosta trčanja, da ćemo mi našu odbranu morati da podignemo na višem nivou i da sebi omogućimo možda neki laki go. I ovom prilikom pozivam publiku da nas podrži. Prosto moramo da odigramo ovu utakmicu mnogo bolje nego što smo odigrali u Pazovi. Očekuje nas jako teška utakmica, puna borbe i puna želje. Moramo da pokažemo i veliku želju za pobedom i borbu da bi prosto mogli da pobedimo. Cilj ove sezone nam je play-off, zbog toga ćemo i da se potrudimo da sve što budemo radili u narednom periodu bude u tom duhu. Sve utakmice moramo da odigramo maksimalno ozbiljno, sa puno borbe, puno želje i da realizujemo ono što naš trener traži od nas prosto. Kao što je rekao nam kapiten, prosto atmosfera u ekipi je odlična, lepo radimo, slušamo sve što trener traži od nas, trudimo se da ispoštujemo. Imamo nova pojačanja i mislimo da ćemo pružiti još bolje partije u ovoj polusezoni nego u prošle. Pa ja ću vam prvo reći da je utakmica subota 18:30, da su službena lica Jakovljević i Antić i Mandić, sva trojka i Beograd. Iskreno mogu da vam kažem da se mnogo radi, da li je to prepodne ili popodne, maksa sve čini da devojke što budu spremnije fizički, psihički, u svakom pogledu. Ja bih bio zadovoljan lično, a mislim i upravo, kad bi zadržali ovo četvrto mesto. Mislim da imamo šanse iz razloga što su sada dobili pojačanja, da nam dolazi taj Max Sport koji smo vodili jednog trenutka i šest razlike sa njima. To mi je najteža utakmica gotovo u zadnjih nekoliko godine, koju gotovo celu utakmicu smo vodili i protiv Vrbasa. To su sitne greške, a malo i službena lica, ali šta je tu je. Pozivam publiku da dođe, da pomognu da dođemo do dva dragocena boda.